Da, želim vam srećan put u onom najlepšem mogućem smislu u četvrtak. I kad se posle vraćate kući? Pa ja mislim za, ako idem u petak, sledeće nedelje. Znači, odem u petak, ne u tu nedelju, nego sledeću nedelju. Za koliko je dana to? To je, znači, tamo provodim negde oko 8 dana. 8 dana. 8 dana u kojima je opasnost svako trenutno. Tako je. Ja vam želim promeniti. Da, ja vam želim dobro zdravlje najpre. Sve ostalo vi dobro znate, vi ste cenjen iskusan stručnjak i da pobedimo, kad ćemo pobediti, vrag bi ga znao. Hoćemo li? Uvek smo pobeđivali. I sad ćemo pobediti, je li tako? Pa, normalno. Možda sa malim gubicima, ali Srbija dobro stoji sad trenutno u odnosu na druge. Srbija da li dobro stoji u odnosu na druge? Pa ne bi ja. Taj komentar zadržim za sebe. Mi smo uvijek najbolji, najpametniji. Tako je. Najpametniji. Sve sam... To najbolji. I oni da je loše, mi onda me dobro. Tako da... Ne znam. Čujem ta takmičenja, poređenje sa bivšim. Interesantno da niko naše susede Bugare ne pominje. To je vrlo interesantno. Oni imaju jako nisku stopu, bar ono što ja znam. Nisku stopu smrtnosti. Interesantno je. Ali ostaje za kasnije. Da. Evo primjera. Dimitrovgrad za sada možda je najuspešniji grad u Srbiji. Pa pazite, oni su imali prvi COVID, su imali oni. Dakle, on je profesor koji je iz Dimitrovgrada radio. Da, ali on je to doneo od nekud, nije. A to je, on je pošao ništa, on je snaja, tako je. Pa su vraća. I nakon toga se to smirilo potpuno. Ono stereotipno za kraj, vidim da vam se osmeh vratio. Daj ti nama osmeh kako je moguće. Poručite nam nešto. Nakreću, da. Hvala vam lepo. Sve najbolje vam želim.